Ne znam da ste ikada čuli za ksilazin ili ketanol. Ovo su sedativi koje koriste inače veterinari da bi uspavali velike životinje, recimo konje. Međutim, nije tajna da ove sedative koriste i zavisnici u centralnoj i zapadnoj Evropi ili Americi. Zombi droga, kako je zovu, može da uništi ljudski organizam, a svet obilaze slike ljudi sa skoro trulim tkivom na mestu uboda ili uništenim plućima, ako su ovi sedativi uzeti nazalno ili šmrkanjem, ali ako je tako lakše nekako da razumete da koristimo potpuno običan jezik. Upozorenje stiže i ovde do nas, jer je cena ksilazina 3 dolara po dozi, zbog čega je pristupačna zavisnicima u Evropi. Kolika je šteta i odakle veterinarski lek među ljudima i da li u Srbiji postoje oni koji ga koriste, da li postoje oni koji kontrolišu njegovu prodaju, o tome ćemo ovoga jutra da razgovaramo sa mojim gostima. Neuropsihijatar, doktorka Snežana Alčas, dobro jutro i dobrodošli i hvala vam što ste ovde. Sa nama je i direktor Kancelarije za borbu protiv droga vlade Srbije, Milan Pekić, dobro jutro i hvala vam što ste u Uranku. I Stefan Pejić nam stiže iz nevladine organizacije Regeneracija, dobro jutro i hvala vam na gostovanju. Dakle, jel možete prvo da nam objasnite, doktorka, o kakvim je sedativima reč? Mislim, jel oni spadaju pod sedative samoregistrovane za životinje ili ne? Spadaju u sedative koji su registrovani za veterinarsku praksu i kao takvi se koriste u veterini jedan i drugi. Međutim, postoji zloupotreba i ja baš smo malo pre sad pričali dok smo čekali na uključenje o tome da li treba sad nekako mnogo naglašavati imena ovih droga i možda izazivati za neku vrstu radoznalosti kod mlađe populacije, ali dobro, moguće da su neke informacije ipak korisne. U Americi ksilazin sastoje koji se dodaje heroinu zajedno s fentanilom i jedan je od uzroka povećane stope smrtnosti od predoziranja heroinom, to je ono što je značajno. A, da kažem, teško se te intoksikacije leče, ne reaguju na sredstva koja se inače koriste za sprečavanje smrti od overdoza kod opioidnih zavisnika. Sporadično se koristi u neke druge svrhe. Ketamin je možda malo češće u upotrebi, malo nam je poznatiji, ali mislim da u Srbiji ne postoji veliki problem zloupotrebe ovog veterinarskog leka. Da. A jel postoje slučajevi da vi znate za zloupotrebu? Sporadično sam čula od pacijenata koji su dolazili kod mene, nikoga nije redovno uzimao, uglavnom su, to je deo moje prakse, ja pričam ono što sam čula od pacijenata, sporadično su uzimali to uglavnom u inostranstvu, probali u nekoj klubskoj sceni, pa kod nas nije, tamo je dostupnije nego kod nas jeste. Dobro. A recite mi, dakle, jel znate kakvu štetu ljudskom organizmu mogu i jedan i drugi lek da naprave? Jedan i drugi lek su depresori centralnog nervnog sistema, što bi značilo da negde usporavaju rad mozga, da dovode do pada pritiska, pa time mogu dovesti do usporavanja disanja, usporavanja rada srca, pa time mogu dovesti i do smrti. S tim što ketamin izaziva još neka stanja koja su ovako karakteristična, disocijativna stanja, to je neka vrsta odvajanja od sebe, od svog tela i od realnosti. Može izazvati halucinacije, može izazvati nekada baš prave psihotične reakcije i naravno može biti smrtonosan kao i ksilazin. I Stefane, dakle, vi ste upoznali, ispričali ste mojim kolegama čoveka koji je osoba koja je koristila koje od ovih sredstava i na kom nivou, u kojim količinama, u kojoj dozi, koliko često? Znači, mi smo zapravo imali prilike da razgovaramo i u istraživanju koje smo radili, koje je prvenstveno vezano za mlade i za noćni život, jedna od pitanja jeste bilo vezano za upotrebu droga i koje su to droge. Ono što je bitno da znamo jeste da su ljudi zaista vrlo retko navodili ketamin i da mi u ovom trenutku, znači od gotovo 180 ispitanika, njih 14 je samo navelo da je ikada u životu koristilo ketamin i zaista iz razgovora što kroz vršnjačku podršku koju radimo, što kroz razna savjetovanja, zaista saznajemo da je vrlo retko korišćenje ketamina, a i kada do njega dolazi da je zaista uglavnom to u inostranstvu. Vrlo retko je ovde negde zastupljen, tako da, mislim, konkretno pričati sada o
zavisnosti od ketamina ili prosto za Srbiju nije adekvatno, mislite. Ali, dakle, šta vam kaže, šta vam kažu oni koji su to probali? Kako je to iskustvo? Pa kao što je doktor Kalčas navela, mislim, to jeste s jedne strane disocijativ, znači da nekako osoba može imati osjećaj napuštanja svog tela, može doći do blažih ili jačih halucinacija. Ono što je bitno da znamo jeste da sve zavisi od doze i od načina konzumiranja. Tako da u malim dozama ketamin zaista može imati efekte slične recimo alkoholu i onda kako se doza povećava, zapravo je izraženiji njegov taj disocijativni i psihodelični efekat, ali naravno sa tim i rizici. Da, ali i ovo što vi kažete na kraju, ako je prevelika doza, dovodi do smrtnog ishoda, je li tako? Može. Da. Dakle, broj onih koji koriste, evo, dakle, čuli smo, nije veliki. Dakle, istraživanja pokazuju da mešanje alkohola, recimo sa bromazepamima, diazepamima, ksalolom, mladima, danas nažalost uopšte u Srbiji nije strano. Juče ste bili u Novom Sadu i tamo ste razmatrali upravo uticaj i alkohola, ali i drugih supstanci na bezbednost u saobraćaju. I sad neko će reći ne sme ni čašica, a drugi će vam reći pa dobro, znate da je jedna čašica jednako ni jedna. Do kakvih ste vi podataka došli? Da se razumemo, ovo je drugi ketamin koji je u Srbiji pronađen prošle godine kod jednog lica samo. Samo ovaj deo, da objasnimo da ga nema kod nas, je lek koji se koristi u veterini, kao su prethodnici rekli. Međutim, on zaista se zloupotrebljava na zapadu. Ono što je bitno za nas na teritoriju Srbije, kažem, policija je prošle godine kod jednog lica pronašla jednu izvestnu količinu ketamina koju je on ilegalno doneo i to je problem. Oni se mogu zloupotrebljavati kao i svi drugi lekovi, ovo što vi kažete, legalni lekovi, i imate istraživanja koje su rađene upravo na zloupotrebu legalnih lekova ili legalnih droga, odnosno lekova koji su antidepresivi i iste neke palete lekova koje najčešće mladi koriste i upravo na način, kao što ste rekli, da ga mešaju najčešće sa alkoholom, a kako to oni kažu, da ih brže deluje na njih i na njihov dnevni sistem i da ih dovodi do nekog stanja u kome oni, mislim da i nisu svesni do kog stanja će ih doći, jer ne može da ga kontroliš uopšte. Da, šta kažu mladi uopšte, pošto znam da ste radili te istraživanja, što uopšte probaju te stvari? Što ih uopšte to vuče, taj jedan broj mladih? Što ih vuče da probaju i da mešaju i da bilo šta od toga? Najveći, najčešće je ta u pitanju neka vrsta znatiželje, pa onda da budu u sklopu nekog društva i to je neki ljudi kao rizike prema istraživanja, na primjer u Evropi koja su urađena, slobodno vreme je jedno od velikih rizika za upravo konzumiranje narkotika, alkohola ili bilo čega. Znači uvek je to društvo, ja? Ne samo društvo, nego slobodno vreme. Slobodno vreme? Da. Kaže, istraživanje koje je sproveo Institut za javno zdravlje Batut, Milan Jovanović Batut, za 2019. to je ESPAD-ovo istraživanje koje se radi na 4 godine i sad ćemo imati novo, najnovije podatke, ali ovo istraživanje koje je zadnje, kada je slobodno vreme u pitanju, 95, ne znam koliko, je koristi u to, svakodnevno koristi internet i sve ono što može preko interneta, znači i muzika i šta ja znam, dok 41, kaže, % mladih ljudi u 16 godina, ispitanici su sve deca od 16 godina, koji kažu da 41% njih koristi za nekakvu sportsku aktivnost. Sportsku aktivnost? Da, 41%. Bitno je to slobodno vreme kako se organizuje i da bi na taj način jednostavno pomogli mladim ljudima da ne dođu u situaciju da iz znatiželje bilo kog drugog elementa, da li želim da budem deo tog društva ili nagovori ili prijatelji, ne znam koga, uđem u problem sa bilo kojom vrstom droga. Da, evo imamo i doktora Ivana Rakića na vezi, on je veterinar. Doktore, želi smo samo da vas uključimo, imamo nekoliko pitanja za vas. Dakle, ja pretpostavljam, dakle, čim ste veterinar, vi imate pravo da koristite ove lekove, ketanol ili ksilazin. Dakle, kako je moguće da uopšte običan čovjek dođe do ovih lekova? Nije ovo nešto, mislim, gde se ovo kupuje?
Mislim, u stvari, nije možda ni dobro da kažete gde se kupuje, nego morate da budete veterinar i da imate dakle, sve dozvole za rad da biste mogli uopšte da kupujete sve lekove koji su za tu upotrebu, tu namenu. Jel me čujete? Ne. Dobro, nema veze. Htela sam samo da vidim, dakle, kako to funkcioniše u praksi, ali sve u svemu... Šta kažete? Znate kako, ti lekovi se inače izdaju samo na recept veterinara. Tako ih možete nabaviti u veterinarskim apotekama. Znači, da bi ga podigao neko, mora da ima recept veterinara. Ne možete otići slobodno i ga kupite. Jedino može neko da krivo otvori. Dakle, kad je reč o krivičnom delu, onda ne možete uopšte ni da sanjate koji su sve putevi i metodi do kojih ljudi dolaze. Dakle, recite mi, su ovo sredstva koje stvaraju zavisnost? Lekovi, kako ih uopšte nazivamo kad se zloupotrebljavaju, onda više nekako nije ni lek, jel? Da, pa mogu da izazovu zavisnost. Što se tiče ketamina, on se obično sporadično koristi u nekoj klupskoj sceni, ili tako, nije neki lek koji se redovno uzima, ali može izazvati kod duže upotrebe zavisnost, kao i ovi drugi, ili tako. Možete da ga uporedite sa nekim od droga koje mi poznajemo? Zapravo ovaj ksilazin može da se uporedi s jednim lekom koji je korišten za snižavanje krvnog pritiska, klonidinom, i koji smo koristili u terapiji abstinencijalne krize kod zavisnika od droga. Znači, izaziva te osjećaj neke omamljenosti, smirenosti. Znači, to može da bude ono što je interesantno ljudima koji bi ga eventualno koristili, a dodaje se heroinu upravo iz tog razloga, da bi negde se postigao ta efekata, uštedilo na novcu. Da, ali kako se uopšte pristupa pacijentima? Dakle, kako se uopšte dolazi do vas na lečenje? Koji je to moment kod zavisnika? Moram priznati da obično zavisnike neko dovede. Znači, da neko ko ima problem sa zavisnošću dovede neko ko je prepoznao to, recimo, članovi, najčešće članovi porodice. Nekada to budu i neki drugi odrasli iz okoline. Dešava se da dođu i sami kada primete već da njihovo uzimanje supstanci dovodi do nekih ozbiljnijih problema u njihovom životu. Finansijskih, ako dugo dilerima, ili nekih vezano za edukaciju ili za zdravlje. Da, a u ovim slučajima ovih sredstava, je li odvikavanje potpuno identično kao i kod svih droga ili ne? Pa nije potreban možda onaj period detoksikacije koji se, da kažem, koji bude uvodni period u lečenje kod zavisnosti od opijata, jel? Ali je potrebno sve ono što je dalje lečenje, kako ponovo ne uzeti, odnosno prevencija relapsa. Sad, kažem, oni ne izazivaju često zavisnost. Kažem, više se radi o zloupotrebi, pa je potrebno govoriti o tome koja je neka šteta i kod jednokratnog uzimanja. Ali postoje trajna oštećenja koje izazivaju ova sredstva? Mnogo, pa ako neko sredstvo može da izazove smrt, sigurno da može. Da postoji trajna oštećenja? Da može da izazove trajna oštećenja. Kojih organa najčešće? Pa najčešće organa koji su vezani za preživljavanje, tako, može uticati na rad pluća, može uticati na rad srca, može uticati na krvne sudove i na mozak. Da, što je najvažnije. Dakle, kada pričamo o vašem udruženju, recite mi, koji su to najčešći razlozi zbog kojih neko dođe kod vas? Pa, što se tiče, mislim, opet kažem, mi generalno radimo sa mladima, i kada smo na terenu... Tako što oni žele da dođu ili ih vi potražite? Mi smo uradili sve da oni znaju da smo mi tu za njih. Na njima je da se jave i prosto savjetovanje koje mi radimo je vršnjačko, anonimno, i mislim, prosto to je prostor u kojem mogu da postave pitanja, dobiju informaciju i budu upućeni eventualno na neku drugu uslugu ukoliko smatraju da treba, ukoliko žele. Ali zaista insistiramo na tom otvorenom razgovoru upravo zato, kao što je i doktorka rekla, mislim, moramo da znamo rizike, ali moramo i da znamo prosto da to nije samo pitanje droga, zdravstveno pitanje, nego i socijalno i pravno, i da vrlo često
tu, na primjer, ljudi ne razumeju situaciju i nisu prosto svesni šire slike. Tako da mi kada pričamo o bezbednosti, pričamo i o zdravlju i o generalno društvenoj bezbednosti, tom socijalnom aspektu i o pravnom. Da, je li uvek neophodno, recimo, da mladi dođu kod vas sa roditeljima ili baš naprotiv plaše se, iako se odluče na lečenje, plaše se da ako roditelji nisu primetili da ne saznaju u budućnosti? Oni imaju pravo da negde na poverljivost podataka, već kad imaju 15 i više godina, ali mi uvek pokušamo da ih podstaknemo da uključe nekog od odraslih. Zato što je zaista lečenje mnogo komplikovano i mnogo je teško i teško može neko ko ima 15, 16, 17 godina ili čak i više nekako sam da prođe kroz te sve faze i sve moguće dalje neke izazove koje ga čekaju kad jednog dana izađe iz bolnice ili ovako, jako se leči ambulantno, koje ga čekaju kad izađe iz ambulante. Da, i u stvari koliko treba volje i snage za svaki pojedinačni slučaj, verujem da je to nešto što... To je ono upravo što zavisnost ošteti, to je volja, jer i snaga i ono što kažemo karakter. To upravo dolazi do takvih promjena u mozgu koje negde utiču da neko ko ima problem sa zavisnošću nema tu snagu, nego je potrebno da se kroz lečenje, možda neke medikamente i kroz psihoterapiju radi na tome da ojača tu svoju volju i snagu, da ima motivaciju koja se stalno nekako menja, vrlo često je odustajanje ili kolebanje u lečenju, tu smo mi nekako da stalno postičemo motivaciju. Upravo, ja bih samo mogla da nadovežem na ovo, jedan od najvećih problema kod nas jeste, kada je to pitanje, moment, trenutak kada se neko odluči za lečenje, jeste stid. Veoma, veoma često porodica kada shvati da je član porodice u problemu, reakcija je da niko ne zna. I tada odugovlači samim tim, još više uvlači u problem i sve teže i teže se vratiti iz takve neke zavisnosti. To je naš mentalitet u kome reakcija naša je da niko ne zna, ne sačuvamo, čuvamo i ta lepeza ide tako. Znači vi sad imate problem, ja imam problem, onda moji roditelji sa mnom, a onda uvlačimo i celu porodicu. Roditelji ne mogu retki su koji imaju beskonačno novca da mogu da mi pokušavaju da mi pomognu i onda dolazi do raznoraznih kredita, ne može da se vraća i napraviti od cele porodice socijalnog slučaja. Znači, to je veliki problem. Apsolutno. Evo samo za kraj, dakle, kad se desila ova tragedija u Ribnikaru, mnogo. Ima roditelja koji su komentarisali, znate šta, dobre su ove mere koje je donao i predsjednik i država da u svakoj školi bude po jedan policajac. Ako ne iskoreni 100% vršnjačko nasilje, ono smo bar sigurni da zbog te policije se više neće nikada dilovati droga u okolini škole. Koja je državna strategija za borbu protiv droga i uopšte za... Kako smo došli do toga da pričamo da li ispred neke škole postoji diler? Neko će reći pa bilo je to u moje vreme, jeste sporadično, ali nekako mi se čini da su u posljednjih nekoliko decenija se toliko osilili oni koji drogu prodaju na ulici da su to počeli da rade i pred ulazom u škole. Da, pravo ste, to nije problem u Srbiji, to je generalno globalni problem u kome narkotržište koje postoji se ogromnu brzinu uvećava. Vi imate da je od 2022. 285 miliona ljudi ovog sveta starosti od 15 do 64 godine probalo drogu. Prema izveštaju Kancelarije Ujedinjenih nacija, a prema izveštaju Evropske monitoring centra, on kaže da je 83 miliona ljudi u Evropi u 21. godini probalo narkotika. Od tog broja vam je oko 16 miliona ljudi od 15 do 34 godine. To govori samo o jednoj ogromnoj rasprostranjenosti. Pandemija je bila ideja da će ta pandemija i sve ono što se događalo i da se ukinu ta kretanja i prometi, da će to uticati na tržište. Međutim, pokazalo se da ništa nije uticalo na to na tržište. Oni su samo veoma brzo prebacili načine prebacivanja narkotika, promenili nekakve rute i iskoristili taj ogromni teretni saobraćaj koji je imao mogućnost kretanja i na taj način su nastali da rade to što rade. Kada pričamo o strategiji, ja moram da kažem jednu stvar, ono što mi iz kancelarije pokušavamo da pokrenemo i mogu da kažem za sada smo uspeli, a to je decentralizacija kada reagujete na droge. Mi pokušamo da u Srbiji
i za sada imamo 7 multidisciplinarnih timova u 7 lokalnih samouprava. Ne možete iz jednog mesta da komandujete šta bi trebalo. Najbolje lokalna samouprava, ljudi koji žive na toj teritoriji. Mi to radimo zajedno. Znači, problem droga ne može da reši jedna vlada, jedno ministarstvo. Znači, niko, možemo samo mi svi zajedno. Znate, nijedna zemlja sveta nije uspela da reši problem droga. Dobro, ali mi moramo svi zajedno, da pođemo svi od sebe. Ne možemo budemo licemeri, to se događa nekom drugom, ne meni, šta me briga. Kada smo u 2018. je rađeno, pa smo decu pitali kako izgleda, kako oni zamišljaju, kako izgleda taj narkodiler koji prodaje u školi. Svi su ispričali, napisali, otprilike je nabildovan, ćelav, ima opasnu facu, ima skup automobil. U stvari oni uopšte ne liče, nisu takvi. Ljudi koji prodaju drogu, pogotovo prodaju miljeju, kao što je miljeju, oni se utope u taj milje. Znate? No. E sad, to je jako komplikovano, mislim, dugačko ali, bi mogli dobro, biti. Ali u svakom slučaju, dakle, pretpostavljam da postoji neka strategija i da će postoji se na njoj, strategija, da će se na njoj prevencija raditi. Prevencija je najbolja stvar, znači, edukacija svih ljudi, kako roditelja, tako ljudi u škole, ne samo nastavnika, nego svih, svog osoblja, škola, roditelji, deca. Znači, ne treba zatvarati problem pred drogom. Mi pokušavamo zajedno sa organizacijama civilnog društva zaista taj pristup da bude otvoren, da ljudi shvate da zaista svi moramo biti, slušati struku, slušati sve one ljude koji daju doprinos da se neko zlo pobedi. Mnogo vam hvala na gostovanju i hvala vam na ovoj priči.